Svih stvari koje možeš da biraš u životu, ne možeš da biraš noćne more. Ne biraš ti njih, one biraju tebe. Mister je car Trojana. On je mitsko biće. Prema izvornim pričama, on je demon koji je živeo zabačen u šumi u raznim ruševinama. Kada bi pala noć, on bi izašao i odlazio bi u sela i gradove gde bi obljubljivao žene i devojke. On se jedino plašio sunčevih zraka koji ga mogu spržiti i naneti mu ozbiljne povrede. On je pola jarac, pola čovjek. To mitsko biće se zove Satir. Iako nije popularno kao Minotaur ili Meduza, Satir se spominje u raznim zapisima. Za ovo biće ima toliko objašnjenja i teorija da me glava boli. Ne znam kako mogu ukratko sve da vam objasnim, a isto tako ne želim da vas davim sa previše informacija. Skrnaveće objašnjenje, ali creepy stvorenja koja žive u šumi i sam hoće da piju vino i da ono... ne rade family friendly stvari. Za samog cara Trojana ste vjerojatno čuli iz basni. U cara Trojana kozije uši. To je priča o caru koji je imao kozije uši, koji je krio to, ali na kraju su svi saznali. Spoiler. A verzija cara Trojana kojeg mi jurimo jeste stvorenje koje živi u šumi u ruševinama rimskih tvrđa, gradova i šta. A ono što možda niste znali jeste da je car Trojan stvaran čovjek, tačnije bio je stvaran čovjek. On je bio rimski car, poznat kao sposoban general sa velikim ugledom u vojsci. Doduše nije dugo vladao, samo 2 godine. A po meni možda i najzanimljivija činjenica jeste da je on prvi rimski car koji je sa naših prostora. Žive u glavnom gradu istočnog rimskog carstva, Sirmiumu, a danas taj grad se zove Sremska Mitrovica. Dečko! Ti viš kako se hlad za glavu? Ćao, dečko! Rimski imperator u Sirmiju. Actually, je vuda šetao. Da, da, tuda šetao. Ti zidovi su iz tog doba, znači to je... Ovaj prvi deo je renoviran, zašto da se održava Srem Folk Fest. A tamo onaj drugi deo, to je baš taj pravi deo gdje je rimski grad Sirmium. Aj, baš da vidiš. Evo vidiš, kao piše da ne smije se koristiti. Ja sam tu šetala kao klinka. Viš. To su te... To su te cigle iste. Iz tog dobe. On je živeo kad je ovo postao ova cigla. Da. Znači, ovdje je lik verovatno najčešće blejao. Želimo da odemo u mjesto gdje se lik actually rodio. Da. Tamo nema iskopina, ali se zna da je tamo se rodio. Kako zove selo? Je
žive na severu, od tu sada samo njive. Znači na ovoj zemlji je luda, šetao neki lik koji uči da se mačuje, bio brutalan general, ovo ono, postao car. Znači neka dva debila snimaju nešto tu, šaju na YouTube, on lik ni znao ni šta je struja, da je internet, brate. Da. Je bio kao neki bitan lik, brate, i ono, mi od njega sad pravimo priču, da li on... Demon. Pola jarac, pola demon, pola čovjek. Da. Car Trojan ako gledaš ovo. Izvini, ja pođi video za Cara Trojana. Tu se rodio Cara Trojan, a tu se rodio moja baba. A onda, Martincima. Da. Ali tu je ovdje bio. Znači isto ovo nebo je bilo iza njega. Znate, koji trip, a? Baš trip. I nisam znala da je on bio rimski car. Nije bio dugo, dvije godine. Ubili su ga u bici, jedini car koji je ubijen u bici. To su ga njegovi ubili. I to je jedna od teorija da, nakon što je on bio ubijen, je dao svoju dušu đavolu. Tu se već polako ulazim u misterije, ono, komplikovano je i koliko sam se namučio, kako sam smišljao ovaj uvod, šta ću da kažem, pronašao sam verzija i verzija ove priče. Međutim, kako bi ova priča bila jednostavnija, držat ćemo se jedne. Preko želite, slobodno istražite po internetu, lako ćete naći ostatak informacija. Činjenica je bila da je on ubijen od strane svojih vojnika, a legenda kaže da se ljut njegov duh vratio u obliku demona. Pola jarca, pola čovjeka. On bi takav živeo u ruševinama rimskih gradova, gdje bi noć pravio probleme. Kao mitsko biće, njegov životni vijek je beskrajan, pa je samim tim prisutan kroz cijelu istoriju. Ima legenda da je bio on u napuštenoj tvrđavi blizu Šapca, gdje bi noć odlazio da ima odnose sa devojkama, i onda su ljuti seljaci navacali sve petlove, odsekli im jezike, kako ujutro se oni ne bi oglašavali, i samim tim car Trojan ne bi čuo petlove, ne bi znao da je zora, i... Ta zadnja švaleracija mu je bila ono lekcija, skoro je izgubio svoju glavu, ali uspio da pobegne, međutim nikad se nije vraćao na te prijatelje. Danas nema puno zavučenih rimskih ruševina, uglavnom ako imate neke ostatke iz rimskog carstva, to je sve u okviru neke civilizacije. Osim na vrhu planine Cer, gdje se nalazi Trojanov grad. Malo ko ima hrabrosti tu da prođe noću. Pogotovo žene. Ja sam samo nasmijao na ideju da mi nađemo pola čovjeka, pola jarca. Sve dok nisam vidio ovaj klip. Snimak nadzorne kamere zabeležio ženu sa navodno kozijim nogama kako šeta ulicom. I sam Kier deluje zbunjeno i nekako previše zainteresovano. Glavni snimak je loš i postoje kostimi koji bi mogli ovo da objasne. Ostaje nam samo da se uvjerimo sami, odemo na vrh Cera u ponoć da se susretimo sa carom Trojanom. Krećemo ljudi, lovimo demona, šta već. Jedna glavna stvar koju ste mi govorili u prethodnim epizodama, znači da stavimo kamere, znači kad mi nismo tamo da snimaju kamere. Ja sam smislio kao neki alarmni sistem. Kako sad ovo se zapitljamo? Uglavnom, kad budem raspetljao, mislim da okačim okolo gdje se on pojavlja i kad bude prošao, čućemo ga. A ćemo staviti kamere da ga snime. E, ali šta ako ga nađemo, šta ako nađemo na njega? I eto, šta ćemo raditi? Kako onaj TikTok, lupiće ovo šava! Znam ko je njegov kriptonit. Slomio se ga, neeee. Dobro, moji bojice, ne morate da se bojite. Da, on u suštini samo žene Juri. Glavna njegova slabost nije pištolj, nego sunce. Ali on se pojavlja samo noć. Ali šta ćemo da uradimo, se branimo, ja sam kupio policijsko svetlo. Ja se bojim. Uuu, brate. Actually, dobro sad, može da se izumira sad da baca dalje. Da vidimo jeca, da znam se s ti demo. Oj, me, brate! Aj, oj, znači. Uuu, bro. Po navigaciji nam se ne piše dobro, evo. Više stižemo tek u 7.13, tada će pada mrak. Evo, stavili smo neki snacks, pošto smo baš gladi. Nismo stigli jedan prije puta. 6 minuta. Putevi su toliko loši. Toliko ono će ono raspada se ceo auto. Ja se bojim,
zato što se ja bojim šuma. Što više prilazimo, sve mi je kao lakše, a teže mi, zato što će uskoro pasti mrak, mrak, šuma, jarac, ako čujem zvono. Ja, ljudi, vi nas, ja ću umreti, 100%. Ono, to samo teorija, misterija, bak. Nisam snimao to što piše. Evo ti ovdje ispred. A evo, Trajanov grad. Jest, 800 metara. Čekaj. Ja ništa ne vidim, ali vidim da je zvonak. Hoće biti naš zadnji klip. Vidite. Ćao, stavim. Da li idemo auto, idemo, a? Idemo auto, pa neću peške, idemo 800 metara. Aj, se strojena kad nije off-road dobra. Zato nam treba Jeep, brate, gledam ovaj put. Oj. Uplašila, brat, nije, mislila sam da sam videla nešto. On je jedan uplašio. Ne, ja sam uplašila. Da, ne, kao, izgleda mi kao pogrbljen čovjek. Kao pogrbljen čovjek tamo kod toga znaka. Nemoj me tripovat, goco, brate, ti tvoje strane. Nije ozbiljno, mogu ti... Videla sam matrovog pogrbljenog dedu u ovom, kako se je, u krem kaputu. Znači, nije mi dobro. Goco, bukvalno ne želimo čujemo tvoje svanči. Za tvoje djuse ne želimo ništa čujemo. Vidiš, čudovišta, skizofrenija je. Joj, brate, mili! Tamo, pa neko je tamo, ne znam. A ja stoji na sred puta lika. Plače nešto. Pali cigar, brate. Pali cigar, dobro, ljubas. Ja vidiš da je bio neko, vidiš da je neko. Oj. Goco, što si derala? Što si vidio da je tamo čovjek? Zašto je derala? Snime čovjeka, snime čovjeka. Actually, lik plače, brad. Plače? Zašto je skrenuo šumu? Si čuo šumu. Pa dobro, planinjali. Dole, šumu. Snimi dole. A, uf. Ljudi je samo skrenuo, ljudi, kako vama to nije strašno? Lik je samo skrenuo. Lik nastavio u šumu, ja sam ovako stojao, lik ide dole u šumu. To ću joj piše. Možda ima jarčeve noge, pa mu lakše. Lik će se vrati. Tu je to, no? To je ljage duže, je to? Ali lijepo, brad. Kakav pogled. Wow. Ali dobro, brate, nisam da će biti ovako dobro, brate. Znaš mi, noć idemo ovdje i ovi ljudi tako planinare. Ovi lik će se vratiti sobom. Ljudi, on je random skrenuo. Mi smo došli i on je random skrenuo u šumu i krenuo dole. Ste vi normalni? On će se vratiti 100%. Ljudi, vi nemate pojma koliko je ovo strašno. Ajde, probajte pogledati tamo u šumu. Znamo jako nevalje, brate. Tako da je creepy. Niko normalan ne može samo da skrene u šumu. Odjednom. Oh! Šta je? A, sa sisti boli, uuuuj! Koje smo visini? Na 600 metara nadmorske visine. Damn. A znaš šta? Mi sad gledamo... Našao sam grad. Kakav je? Nećete da vidite. Kakav je? Vidjet ćete kad budemo došli. Ja nisam isti pon toliko. Ja zašto si bezbedna si danje, znači on ne može doći po dan da postoji. Može! Šta? Ne može, ubijao ga sunce! Neko u rupi sada. Ne on! Nego neka random ubica. Ovaj čovek! On je bio sensi. Pipni mi, ja umirem. O šta imate pipam? Ja umirem. O actually, niste ono, šta tako budu? Jako sam se uplašila, zašto niko od vas ja htjeli da je lik samo skrenuo u šumu? Pa evo, skrenuti ja u šumu, pa švi da nije tako strašno. Ali ti imaš razlog. Možemo zvati Paja Jare kao daj. Odaš i ja se... Trojan, brate. Ili Trajan. Trojan Jare. Lik je bio ćelav i strašan. I ko ovako stoji na sred puta, ovako. I plače.
i plaši ga da skrenu u šumu, ja da skrenu u šumu, Ikova, ajmo grad. Jelena uzima alat. Jelena je spremna, brate. Šta se čuješ? Eš čuo? Čuo. Ti se, brate, konji jedne, brate, aaa. Znaš ako se mi izrač njimi dolate, koji ste vi? Kaj je sama? A brate, zvučilo je kao neka koza. Mi stajemo na sredku. Dobro, brate, maleš čovjek, aj. Ja želim. Trojeno grad. Ajde. Ajmo, ajte ljudi. Evo ga. Dobar dan, mi ćemo umrati danas. To je njegov grad. To je to što je ostalo. O, šta je ovo? Pokazaj. To je to. Kamen? To je ostatak njegov grada. Da. Da. Stvarno trojeno grad. Čovječ, a? Sljedeći put 24 sata. Da, zdravo! 24 sata kući. Je on ubija ili samo obljubljuje devojke? Zato što je ovdje. Samo devojke, da. A ne ubija? Ne ubija. Dobro. Pa ne znam. Ako ti njemu ulaziš u njegov dom. Stajemo. Super! Znaš što mene plaši? Sada još više. Što mi kada okačimo ona zvona. Slušaj vetar. Da. Uj, što ono zvoni? Aja. Bro, I'm gonna die! Bro, znači non stop ding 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 ding, brate. Ja sam za sad da odnem odavde dok još kao malo se vidi i da dođem kada mrkne mrak. Da. O, meni je jako loše. Mene ne čovjek ni gleda iz glave. Što gledaš dole? Zašto, brate, gledaj kako je provalija ova tu iza, bre. Ajdemo. Jo, ovdje neću doći. Ništa, ajde ljudi, idemo dok je još bezbedno. Mrkne mrak. Idemo da, ajde dok je... Šta? Kao dok je bezbedno, inada ćemo se vratiti za pola sata. Neka šta radi sam u šumi. Ne daj Bož da ga nađemo, ništa ga nećemo pitati. Možemo ga jedino... Ja ću ga pitati šta radi lik sam u šumi. Ja sam mislim da će biti neka cijela grupa ljudi iza njega. Nešto sa njim nije okej, ajde da ga nađemo. Nemoj zezati, ali ja kad to pričam već pola sata, vi se meni smijete. Ajde brzo požerimo da ga možemo istići. Dobra, još uvijek je bezbedno, ajmo ljudi. Dok još ima dana. Ali, znaš što govoriš dok je bezbedno? Kao da se nećemo vratiti ovdje noću. Pa za sad bežimo, nismo ponali opremu, nisam ponao svetlo, ništa. Obožavam što veće možeš da osvjetliš kao da je mrak. Da. Evo ga ljudi, grad. Ostaci grada. Ali to je fora, jer Trojan jeste, kao to mitsko biće, živi u ruševinima rimskih gradova. E, u Srbiji nemate, razumeš, rimske ruševine koje su, ono da kažem, usamljene na planini. I ovo je jedino što ima gdje približno tome. Tako da, po pričama, ima smisla da je on tu negde. Da, joj, šta si to čuo? Ja kažem ptica. Ptica, dobro je. Ula se ne ježe, znači ustav se ko konj, brate. Ova kula i ova planina ima savršeno smisla da on bude tu, po pričama. Da ćemo nekoga stvarno naći, ne verujem. I baš da je njegova kuća tako obeležena, ne verujem. Ja ću da ostavim moje oružje ovdje kad se vratimo. E, ako se vratimo i ne bude bilo tu. Ej, to još nismo gledali tragove neke. Možda, nemoj sada. Gledamo tu. Ibril, ti. Kako je tu, mrak, mrak. Jo, meni se povraća. Šta? Šta je bilo? Sam... Konje. Šutnula sam granu i ustala sam se. I sam je loše, a mogu tek misli kako će biti uveč. Samo ga noću možemo snimiti, da joj ne možemo. Znam. Jako se bojim, znači ne znam čiji je bilo da idemo u šumu, da nađemo čovjeka koji je pola jarac i pola čovjek. Bra, čiji je bila to ideja? Pa moja, brate. Lupav si. Pa to je cijela poenta. Mene jako ovo plaši, ja ne znam kako ste vi tako smireni. U čemu je vaš problem? Ja sam chill skroz jer ono znam, brate, toliko smo i stvari radili. Kako ste, ne plaši ovaj čovjek. Ajde, nađemo ovom čovjeka, brzo. Ajmo. Možda. Pa, Luka, brate, nemoj da... Boci, šta je bilo? A sam ja uradio. Luka, ako... Iza mene. Jaj. Čirenje. Evo ga ovde. To? Da. Sigurno? 100%. A mi je zanimljivo tako blizu tu. Jesi. Ali gdje je tu mogu otići nizbrno, brate? Ha? U tome je problem! Da! Što je samo skrenuo! Samo čeka snim da je neko tu napredno.
I shvatite da tu nema ni blizu civilizacije, nigde, brate. Sad pada mrak, brate. Znači, on neće stići do nijednog grada pre mrkle noći. Šta li kada je na vrhu planine? Mesec, naravno, pun. Kako da planiramo, brate? A sam ga snimio, brate. Cer, planina Cer, gde smo sad mi išli da lovimo ovog jarca. Blizu je Šabac jako. A u Šabcu je Kristijan, naš brat iz Holandije. I on je otišao u Holandiju nazad, a sad vratio kod neke druge familije. I mi kao idemo samo da ga iznenadimo. A istina je da se malo bojimo, idemo po mraku, pa možda nam on pomogne. Realno, mnogo, mnogo je bolje kad dva odrasla muškarca se tuku s jarcem. Pola čovjeka, pola jarca. Yeah, Kristijan is a Serbian. In Šabac? Yeah, I know, in but Shabbat, yeah, we are also in Shabbat. We want to surprise him. Oh, yeah. I will call his dad. Oh, hey, bro. Šta kaš? Došli smo ispred kuće tu gde si ti, u Šabcu. What? What the fuck? Stim. Bro! Boji se, brate, ne sme da ide s nama. Ne sme se suoči sa strašnim demonima planine Cera. Istina je da je Kristijan s familijom, bilo bi glupo da ga odvučemo na 3 sata. Ide mi sad da jedemo. Možda bude. Zdravo. Ja i dalje nisam zaboravila čoveka i šume, čisto informativno. Joj, bro. Kako je to? Shit, bro. Damn, zaboravila mi se mislio. Šta mi diše, dobro. Prozvorilo sve samo ne u balkanskim. Da. Znaš što se deša ako iznenađemo familiju i jedemo pizzu? Balkanski mister je koja je najbolja pizza. Ja ću sada zagrizem pizzu i uprašit se koliko je dobar ukus. Ajde, toliko dobra pizza, vrat. Ja se O! Ili jako vruća? Au, luka, vrate! Stočar je! Stočaru! I ovako sam debela i ne mogu da trčim. Sad sam se još i najela. Kao ću sad trčat, brate? Znači, brate, kao pred smrti kad to možda biraš obrk. Bar mi je baš bio dobar, pa sad moram umret. Brate, znači, pizza se nije ni oladila. Kunem se, mene što je peku usta, brate. Speed ramujem pizzu, brate. Tipično, goca mazi kerove. Ja jecu za više jednu picu. Za ponek. Užas! Za ponek. Punje. Se vraća sad u šumu. Tako sam živao normalan život sada. Ne mogu taj stres opet. Onaj čovjek iz šumu. Nije više u šumu, sigurno. Nema Kristijana da nas spase. Idemo sami, naš četvoro. Ajmo. Znaš šta mi imamo što jarac nema? Family. Jako sam blizu i mislila sam svijela da neko stoji. Ovo je znak, mislila sam da je glava. Presala mi pizza, još ja vam vozi kao ono casual. Mislila mi skoču, neko se ubije meni pod kola, vrat. Šta znesu? A, goca budala, šta znesu? Samo goca. Aaaa, šta mu goci? Još 8 minuta pa dala malo da uđemo. Aaaa, vala sam ušao u sekundi, brate. Mislila sam da neki, izgleda kao da neki dečko stoji. Odlično, znači u ponoć idemo. Ponoć pun mjesec. Oh my god. Mnogo mi je ovo strašnije nego Sava Savanović. Jest. Kod Save Savanovića, mislim da mi je malo bilo lakše jer na ulici tamo kod puta je bilo svetla. Da. Znači ono gledaš gore vidiš svetlo. Ovdje nigde nema svetla i na vrhu smo planine. Sada što 30, sad ne znam što je ono planine, neke ono kao tik. I ovaj bojem se jako, ovaj. Bro, sad se osjećamo što da ne idemo. Ma idemo. Ja mislim da neće biti tako strašno, mislim da ćemo se smijeti, sprdati, jesti pizzu, plesati. Da, mi se sada vraćamo nazad i onaj isti čovjek stoji na putu. Nemoj Jelena, brate, nemoj. Znaš šta je meni najgore? Ja bi su. Što sad svuda je mrak, znači otkud ja znam ko mene gleda iz mraka? Nemoj, brate, nemoj. To me je problem. Nemojte, ljudi, nije... Ja se jako bojim, ja se jako bojim. Zašto ne možemo samo otići tamo, brate, snimi da nijema nikoga da otići kući. Ja mislim da se skoro.
Ne te, uopšte ne te bude horor, brate. Ja se jako bojim. Šta ga zna? Ovo su balkanski misteri, ne balkanski horori, brate. Znači, bit će dovoljno tribaj ovako. A stvarno, šta ga ne treba dodatno pričamo, pričaj, menjamo temu, ljudi. Koliko se ja bojim, one sela sa Alex nije ništa, brate, idem da, sad idem peške kod Alex Ivanović. Ako budemo vidjeti čovjeka, pregazi ga, molim te. Nećemo nikog vidjeti, ljudi, nema ništa, to je poenta klikbeta, nema ništa na planini. Čusao sam se živo. Evo ga, snimi Trojanom grad, sumiraj ga. Snimi Trojanom grad, klanj. Znate, Dario, nisam vidjela ovako. Ja sam mislim da će ovo biti najopuštenija epizoda. Auto, gle. Ne, sad si ga otključio. No, evo. Zaključeno auto, znači to je to. Šta ko Diki ima lockpick? Uvijek mo... Ha, vrate, uvijek. A jes, vrat, sad je legal. Ovako je stavljena te neki džipčine, neka s točkom ima mogu ići kroz ova granja. A, realno, bre. Može G-Wagon? Djeca ni reče, ni zvuk nije ispustila, bre. Meni je toliko loše. Ja organe svoje nosim. Oh my god. Ja pa ima da nosiš organe. Ja sam to. Ali ima ono tri markiranje. Ja ću nam stvorim što sam odlučio. A, ostigao sam. Šta je taj zvuk bio? A, grana neka. O, ali lep pogled, brat. Je moj štap tu. Svide, svide, svide. Ti čurine neka, brad. Da, su ovaj bil. Sad sam snimila. Ali, lijep pogled, brad. Lijep pogled, daj se brati, odimo dole. Ajde. Čuti. Sićo, majmune, nemoj te ubijem od sada. Ja ne izlazim iz auta. Ne izlaziš iz auta? Pale. Gaj svjetlo. Pale, pale. Č, jarac. Jarac, onak igra Gangnam Style. Gangnam Style? Brate, action to da mi smel. Znači. Ajmo, Dari, šta je sad? Imaš ti izem nas. Pjaras. Hoće ti izazim ja malo da ispitam situaciju. Ja ne znam nikad si ja ovako uplašila. Jako me uplašio onaj čovjek. Zato što je on samo skrenuo. I ja sad u svojoj glavi. Ljudi su u šumi, razumeš? I ja se toliko bojim sada. Ne znam ni čega, ja sam zašto mi idu suze. Znaš kakve scene mi se stvaraju u glavi. Znači sedim ovdje i samo čekam kad će neko da mi dotiče do prozora da mi krene da mi lupa, razumeš? 16.000 scena mi se ovako du. I ovako sedim kao umrećeš, razumeš? I, ali stvarno, mislim, ja sam isto plašljiva jako. O, brate, nije on ništa u šumu. Brate, ti znaš ko neki rudar? Odlično, brate, ja sam spreman. Što duže ostajemo ovdje da mi je sve gore. Nije ovo je tu. Pa idi kod nja, je. Ajme komarac, beš god s komarac svuda. Postavimo kameru, e picu nismo ponet, ćemo ponet picu ovdje? Nećemo, ajmo. Sako si nema vraćanja nazad. Da. U, ali ovo dobro, ovo svjetlo što imam na glavi. Danas. Brate, ne vidim se na kameri, ali brate, svjetlo kida. Ide, eno mačka, zašto mačka tu bleje u šumi, brate? Ovo ima mačića. Što nas prati mačka? Što ko si ti Janac? Znači ja sam, evo Dario, tu mi je štap, dobro. Tu je štap? Tu je štap. Dobro, znači nema ništa, bre. Ti malo bolje sada priznaj. Malo, ali jako malo. Evo ljudi, to je to, Trojanov grad. Šta sam večero, nikši sam večero. Jelena što ne uzmiš štap da se biješ. Ne mogu da gledam. Imaš lightsaber, ha? Ja ću sebe ovako da oslepim. Što Jelena to radi? Da ne vidim ništa. Luka, ti si muškarac u ovoj grupi, ja snijem, ti se biješ. Ja jedno držim ovo. Bravo. A, gle, mačku bre. O, mačka kriperčina neviđena. Pa, kop, sad će se riba pomerati, šta onda? On će vam praviti bukus u vreme. E, Luka, deluješ chill, brate, tebi je okej, okay, a? Sad kad vidim šta mi je okej. Okay. Realno. Stvarno. Ovo mi imam sada. A jedan Gangnam Style je to, bit će ti bolje. Op, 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 opa, Gangnam Style. Eeeej, uleta mi komarac. Šta? Nemoj me, čekaj! Evo ga, stigli smo. Lupa tu, lupa.
Ja malo imam već onu profesionalnu deformaciju. Znam sam prestao se tripujem. Ko je puno zvona? Ja. A dobro je. Ali mjesec, gle, jak. Baš trip mjesec. Vidio? E sad, a? Ni, što god što ti prevrćeš očima, bre. Nije mi dobro, brate. U ovom delu, kao umorila si ili? Nemo, kao dosta je nastalo neko gleda. Stop. Nemoj! I'm so excited. Iza mene, bukno. I'm just can't hide it. Totalno chill. Totalno epic. E pa sad ja ne znam, ja mogu da, možda ti da snimeš, ja da spravim sprave. Ne, ajde. Ajde. Ne, gledajmo subscribe-ujte za ovo. Ajmo, to nije dobro. Toliko je kao fakt. Gledajte, glavu putić ako napravim. A ti? Idemo, mami. Evo, sad ćemo mašinu. Čekaj, dobro, ja idem sa vrati, nije si video. Ok, ovo već. Ovo nisam ni uradio. Falit ćeš mi. Neko će vrati. Oooo! Zvučalo je jako životinski. No. Ono je baš bilo životinski neki zvuk. No. A sad kad sam mi vrisnuli, se uplaši? Jesam. Jako. A šta je to moglo biti? Neka ptica? Nije ptica bila. A neka, brate, jest moguće da biti. Molim vas, nazad u auto, znači zvon stavim i bežim u kući. A luka nije ništa. On baš bio loš zvuk, brate. Nećemo slušati. A luka, brate, nije to ništa. Znači, šta je moglo biti to? Bila je fora i onda, brate, zanom nešto čujem još dera. A ti bi jas nije što fora naš? Nije. Znači karma, brate. I si stvarno uplašio? Ja si jako uplašio. Ono kad su mi vrištaj. Tad sam se trgo, inaka sam čuo taj zvuk baš se usre. Ne. Jo bro, chill. A baš chill, čuo se vrata. Wow. A vidite u montažu, zvuk je baš bio real. A pusti Dario, ko da mora biti savršeno. Ja sam malo pokušao da namestim. To je, stavit ću još jedno zvono. Šta ono tamo iza? Ne, ozbiljno sam. Panj. Panj, dobro. Nisam teo da uplašao, sam stela pitao šta. Verujem da nisi telo, sam joj uplašila da Prvam nešto neko grad, ne znam što da radim. Ovo je najglasnije zvono. Oh i ovako samo malo zakači ovu traku. Gotovo. Zvonit će. Prvo samo malo pipneš. Mama? Iza? Šta je to bilo? Se čuli to? Ele, to stiglo stvarno. Nisam bacao, nisam bacao ništa. Stvarno? Ne, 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 stvarno nisam ništa. Mi idemo, gdje ćemo mi? E, Goco. Goco, jedi govna, bre. Samo jedi govna, znači. Aj, si i prošlo bacio? Da. Man, znaš kako sam se naježio? Prvo po rukama mi je ovako otišlo ni s kičmu. Tu mi se ovako sve mi se skupio. Ja bih kako ti bacio na aj, jobi ću, brate. Ja sam tala Darja, ne vidi. Ajde, ajmo, pičmo. Ajmo, idemo. Idemo nazad, ajde. Ostali smo kamer, imat će se nešto desiti dok mi nismo tu. A čisto sumnjam. I sad idemo u auto. E, sad nije bila Goca. Nisam, mačka je vrlo. Mačka, ja? Toliko nevjerovatno creepy iskustva. Ovo su apsolutno najgore balkanske misterije ikada i ne znam da li ću ići na sljedeće. Čuli smo jako puno šuškanja. Da li je ona mačka? Ako ne znam se, znači čuli smo minimalno 20 redovnih šuškanja. Znači ne kao dune vetar, što se nešto se pomeri, jer to se čuje stalno. Legit šuškanje od onog šššt. Uff, evo sad samo pričam na Ježes. Creepy je cijelo ovo iskustvo. Stalno se okrećem kad vidim senku od lišća do ovog moje zglave. Usrem se živ.
Ekipa, kako ste vi? Meni se povraća. Jako. Joj. Šta? Najgore kad viš sinko se pomera. Zašto sam ja za njim, brate? Polako. Brate, ja se, jesi ti god se ozbiljno usrao? Ja sam baš ozbiljno usrao. Usrao se, usrao sam se. Polako. Mislim ću povraćati se. I ja isto. Ne, ozbiljno. Ne, glavo. Ja samo gledam sa strane zbog onog jecina čoveka šugalo, gledam. A nemoj to govorit. Gdje su? Gdje su kola, brate? Tu su, brate, nemoj tripovat goca. Ej, goca, da ti samo nešto tripuješ, brate. Sašto? Baj, baj, baj! Kolju jedu! Čekaj, ne znam, ne mi je ključ, stani. Nemoj goco! Goco! Ajme, boli glava. Tiđo! Idioto, ostavili smo kameru. Pa to je poenta da je ostavimo. Otići. Ako će ići po nju? Ja neću. Pa neću ni ja. Vidi sreću, ovo neću ni ja. Otići ja po kameru, samo ovo nas smirim. Svara. Goco, zašto si izderala veze kad trčila? Sam pogledala Leo. Ne, ali Goco, zašto si? Što si konj, bre? Okej. Okay. Aj, ljudi, koliko sa... Jedan sat, bre. Jedan sat. Skoro jedan. Dok ja odem, brate, po ovu kameru bit će jedan. Pa šta ćeš ići 20 minuta? Ne, nego da skupim hrabrosti. Zaključaj vrata. Ajde, snimaj. Bio sam ubeđen da neće mraći ništa ovdje, razumeš? To mi je kao cijela poenta dolaska vam, znaš, onda vidimo da ne postoji. Okej, priča su gula, ne postoji ništa. Kunim ti se. Zvučalo je kao čovjek jaraca. Ne znam kako njemu da objasnim. Meni isto, meni isto. Zašto zvučalo je? Znaš kako je, evo sad ću reći kako je zvučalo. Zvučalo je? Pogledaj mi dlake, kao prvo. Pogledaj, mi vidiš dlake? Vidim, da. Pogledaj mi dlakurine šugave, brate. Neće ja svi to što vam govorim. Zvučalo je kao čovjek koji ne zna da priča, hoće nešto da kaže. Da, da. Actually, znači zvučalo je kao, koji, kao neki čovjek koji je ono monstrum životinje, kao kaže, beš ti iz moje kuće. Tako se čuo. Ja ne vjerujem da on postoji. Ali ne želim ništa saznam više se to krika. Od svih balkanskih misterija ovo mi je bilo najrealnije, brate. Jeste, jako je bilo strašno. Ovo je actually jako strašno. Tako želim sam da vam gasi i odem, moram otići po kameru. Oh fuck, man. Oh fuck. Moram za torbeš da spakujem sve, brate. Nema. To sam ja, ja sam. Ja sam. Ha, siđa. Dok sam oblače torbu sam ja svirno. To neko vrište od vas? Što je to? Goc za jedan. Koji si ti moron, brat? Goc, a, znači... Ma, znači... Mrš, brat. Baš si pretrala. Baš si, legit si pretrala, brat. Luka, brate. Ej, ali sve je okej, goca trule. Sve je okej, ja sam, pustila sam na... Znam, ali brate, joj, znači... Ne, bilo je stvarno real, nemoj više. Nije Luka, znači. Okej, dovoljno je bilo, znači stvarno pred... Znači, ja imam ja po kameru, brate, imam po kameru, idemo dalje. Luka, ja sam pustila na telefon i na zvuču. Znam, ali daj, IG. Daj kameru, ajde, idem ja, daj kameru. Oh my fucking god, oh my fucking god, oh my fucking... Jo, ajmo. Ti! Jo, poši se. Skini se, brat. Brat, znači sve mi se priviđa, ljudi.
Ok, ovo je bila najgora ideja ikada da ja idem sam. Fuck. Oh shit, bro. Dobro. Ajde, prosto, jako je bila kripsica. Zato što našta je bila fora. Fona. I me je ispovezao na Bluetooth, na auto. Još smanjeno. Ja sam još otvorio vrata i čujem. Čujem ženu koja plače. I ja rekao, oj. Znaš kako se uplašio? Buraz, još uvek sam uplašen. Samo kad razmišljam o tome. Nisam znala da si ti uplaš, izvini. Evo, moj brate. Stvarno, izvini. Brati. Ja nisam znala da se ovako dobro. Leđica se toliko istraumira. Doviš do puta malo stranim, biš zvuk i nije dobro. Ne boji se sad Luka ničega, nego se taj trenutak je bio jako intenzivan, razumeš? Jedno adrenalin me puk. Ja, znači, ja sam mislio, onaj lik, onaj jara, neku ženu na vrišti za pomoć. Ili on zna da glumi zvuk žene. Mu sve sam pomislio u sekundi. Znaš koliko se susrao. Brate, Goco, nemoj, ovo je bilo previše. Okej, izvinjavam. Ovo je bilo previše. Jako se čulo kao, zašto je bilo tiho, čulo se kao da je jako daleko. Da. To što sve odzvanja ovdje na planini. Goco, volim te, brate, preterala si, majke sve. Ti želiš me, ja vodiš na Balkanske. Znači, razmislit ću dva puta za sljedeći put. Ovo je toliko bilo, brate, creepy. Znam da nisi imala namjer da bude ovoliko creepy. Znam da nisi imala, ali je previše bilo savršeno. Znači, ja ne, ovo je slučajno. Okay, Google, take me home. Got it, home. Ne moraš reći let's go, samo idem. Znači sad kako se vozim 10 minuta pored šume, sad sam ovdje baš imao ono kažem, bogat noćni život. Evo ga, još je nježe, snije. O, vidi kaj ti se zna, da. Znači ježevi su svuda, zečevi, mačke. Da, ima puno životinja. Znači, znači ima smisla zašto je šuškalo noću. Ali onaj zvuk nema nikog smisla. Ja priznam, ja se tog zvuka jako upašao, a ničeg drugo sam se upašao. Kako sam se ja usrao. Ja čekaj dođem kući da vidim da sam čuo to što sam čuo. Posle toga su mi stresa noge. Imao sam jednu operaciju, znam ono posle operacije, ono probudio sam se. I ono plako sam jako, ono bio sam uplašen jako. Najviše što sam plako je bio od bola, bio sam isto uplašen. Još sam više uplašen od... Od te operacije sad se više uplašio? Da. Nadam se ćemo posle ovog biti normalni ljudi, brate. Znači, evo nas na Bupi kupili neke sokove, pričamo ovim radnicima šta smo radili. I kažemo kao, tražimo nekog demona ovo ono na planini. I ja kažem, ako smo čuli onaj krik. Kaže, što, kako je rekla? A, pa da, tamo su uvijek čuo odvratni zvuci. Tamo su uvijek čuo odvratni zvukovi. Da. Zavis, pobednička pica. A, ladna, brate. Da li je dobro? O, dobro izgleda, brate, neću da te lažem. Ovo je mačka nas prate svuda mene. Jo, baba, si sladka, čumaj. Leći, daraš da ručkaš. Opa. Bravo, ti smo. Ajoj, mala sam kuva. Od še ispod kuva, Dario. Ovo je istrat će govim kretao. Znači, danas vidio više mačaka nego u zadnjih dva mjeseca. Stvarno, danas to baš čudno. To nije ta mačka. Vidiš? Vidiš da ima dvije. Sestre. Kako čilo, 2 litra hranimo mačke kulenima. Iskreno, ja čekam da dođemo u kući, da analiziramo onaj krik. Žućo, zove se Žuć. On je najljepši Žućko. To je žensko, by the way. Žuta. Prošao već 5 sati iz kulire. Gdje ti daje priča, on čoveku ste pobegli šumu. Samo, znači, ali nije to bilo... E, ja ću sad da skrenem, to je bilo ovako. I onda kao postav. O, možda je u šumi ovdje. Stigli smo u 3 ujutru i pričamo o BTS-u. Najbolje teme za kraj. Malo da se oporavimo od ovih strašnih stvari. Boys are back in town. Alo. Pitam. Ok, ovdje. Rati, nije pitao. Evo ga. Nije pitao. Nije uhvatio, što ja sam čuo sigurno. Ja sam isto čuo više puta, ne. Tu mogu tačno da izolujem određene frekvencije. Nerd. Da, je tu. Nije jarac. Nije jarac, a? Nije. Nije minut fal do 3.33. Je li on stvaran? Stvaran? Ne misli... Ne znam, ne. Ne znaš ono. Pola jarac, pola čovjek baš. Riješena misterija ili nije?
Avaj... Ne znam. Ne želim da saznam. Neće biti drugo dijelo. Nećem 20 sata u... Nećemo. Možda ono po danu, 3 minuta. Ja sam mislio da postoji 0% da on postoji. I onda kad smo došli tamo, sam mislio bar jedno 15%. Da postoji? Da, sad mislim 0 opet. Car neki, brate, polu rak, polu labud, se nalaze baš na vrhu negde planine u PM, gde je svejedno sve strašno, nebitno da tu taj car njom nije. Što se taj car, brate, ne nalaze u centru Beograda, pa niko će bude strašno, da znaš. Neće biti strašno. Šta bi radio čudovište u centru, brate? Krije se čudovište, brate. To nije creepy zašto, zbog čudovišta, to je creepy zašto samo se je creepy. Zašto je noć, zašto je šuma, brate. Jako mi se nije svidao vibe tamo, barem ja se ono strumirala maksimalno. God se rekla možda je samo creepy šuma koja je na vrhu planine, noć. Da. Da. Ne, boje gosića kad dođeš kući posle balkanskih misterija, neko skinješ čarap. Si majde. Ovo je actually moje noća mora u stvarnom životu. A na koga gledaš? Demona koji mi ulazi u grudi. Nemoj se smijet, zvuk mi treba. O, glave zubala. Bilo dobro? Da, bilo malo scary. Pa treba bude scary. Komšija će vrati zvati policiju. O, glave boli. A, još ona glava zubala. Dosta je, zvat će komšija policiju. Ona nek zovu, brate. Še ja kam ćemo dobija. Kakav si ti demon propali. Nemoj. Odmakli se ona dalina kao ide ka meni kada me ubiješ. I smij se demonski. Šta da brojiš? Ček, smijem se. Evo!